prijatelji znaju kako da imaju e-mail adresu, se obrate telefonom isto tako, imaju neke specifične. To zaista koje je vreme neophodno, nekada je bilo da je bilo obaveza, da ceo dan malte ne bude ovaj... Ono što je izuzetno značajno za ovu kuću bezbednosti, odnosno informativni centar, jeste samo... Ovo je brukšanje, to je u toku, to ćemo rešiti. To će se rušiti, tamo gradimo, gledajte.